Odbornik Spasa u gradskom parlamentu Nebojša Tadić ne odustaje od ideje da oformi odborničku grupu koja će, kako kaže, Valjevo biti prvo mesto i čiji će odbornici, nezavisno od političke pripadnosti, raditi na projektima koji mogu da poboljšaju kvalitet života građana u raznim segmentima. Spas ima dva odbornika. Za formiranje odborničke grupe potrebno su minimum tri odbornika, dokle je stigao u ovom poduhvatu. Pa u razgovorima sam šta se ovde radi. Ja kad sam izašao sa svojim skupštinskim izlaganjem, da sam skinuo svoj partijski dres, jer ga ja nisam ni obukao, ja sam ga samo onako ogrnuo, ne bih li se uključio u politiku. A mnogi odbornici su se obukli u svoje partijske dresove i ne skidaju ih, koriste ih kao pidžame. Mi moramo da shvatimo ovde da mi predstavljamo naše familije, našu rodbinu i građane Valjeva. I ja imam tih problema gde onaj kaže, ne znam šta će mi reći iz Beograda, da bi ti napravio odborničku grupu sa mnom. Ja imam projekat koji je otvoren. Zove se Džudo u škole. To je svetski projekat. Dobro, ali samo da kažem zbog čega je potreban jedan odbornik iz Srpske napredne stranke koji se bavi sportom. Pa ne da bi ja uzeo te poene, nego kao većina da stvorimo ambijent da ovde 100 ljudi vežba džudo. Za ilustraciju u Francuskoj, svaka škola ima džudo kao predmet. Džudo se izučava u Japanu na fakultetu, ima svoj poseban fakultet džudoa. Znači, to je ono što nama, mi imamo i svetskog prvaka u džudo. Zbog toga je potreban taj odbornik da on ponese glavni teret slave za kojima žudi odbornička većina. Tadić je još rekao da želi da građani budu aktivniji i da učestvuju u društvenom životu grada kao i u momentima kada se odlučuje. Dolazak građana na sednice Gradske skupštine kao i organizovanje referenduma vidi kao način da realizuje svoju zamisao. Sad, šta se dešava sad? Meni građani prilaze i uglavnom se žale na prljav grad. Molim te samo očisti. Ja kažem, ne čistim ja, morate i vi da čuvate. On kaže, ti kao i sve i svi ostali. Pa sve jasno, ali sve ono zašto dobijem inicijativu, iskoristit ću svoje pravo da uvedem ovde u ovu salu građane. A šta može da bude referendum? Po meni, ako ja nešto budem pokretao kasnije u nekim akcijama, to će biti ovaj naš ekološki pristup loženju i gradu i ovo smeće dole, ovo brdo smeća gde odlažemo i taj projekat za tu novu deponiju Kalenića.